Dobro, ekipu ne valja menjati, tako da evo nas u tom sastavu. Ali može da nam se pridruži još jedna koleginica? Ne, ona čita vesti, ona je danas ozbiljna. Ona je danas ozbiljna, mora da bude ozbiljna danas. Mora ozbiljna da bude, jer ljudi moraju verovati vestima. A inače uvek dobrodošla. E sad, o čemu se tu radi? Zločinac gura prst u oko, Naser Orlić preti smrću Nebojši Stefanoviću, završit ćeš kod tvoji prethodnici krvnik osumnjičen za teške ratne zločine, poručio ministru policije, prestoje ti teški dan i u Srbiji, bolje ti je da na vreme obezbediš odstupnicu. Kako su završili ti prethodnici? Kao ministru policije? Pa evo ja sad... Pa ne znam, a koga je... Što izvršili su ubistvo? Pa dvojica su i teška saobraćajna nesreća Jočića. A da, Jočić. E sad, da li je istina da Naser Orlić, najveći ratni zločinac, čovek koji je pohvao sve oko Srebrenice, praktično i ono što se desilo posle, to je osveta za teške zločine. On izlazio iz te zaštićene zone, okolna sela, pravio zločine, vadio oči. Mi znamo šta se sve tu dešavalo. On je oslobođen i u Hagu, i u Sarajevu. I sada poručuje sa fotografije da često dolazi u Srbiju, da lovi oko Valjeva. Čak si fotografiše, izbacujete fotografije na društvene mreže. Mada smo mi ovdje juče analizirali, ona kisela voda što je pored njega je ipak bosanska. Bosanska. Da, a on to tvrdi da je to slikano u okolini Valjeva. Ali smo mi pomislili da možda nosi vodu sa sobom. Možda nosi, možda da ga neko ne otroje u Srbiji. Ali smo mi pričali, ako se sećaš pre godinu dana, Mariću, kad smo putovali nešto, sećaš se da on dolazi, da je tada dolazi u Srbiju. Sad smo dobili informaciju da je bio u Subotici, zvaničnu informaciju. Ne u Valjevo, nego u Subotici. Ovo je navodno. Kaže, obišao je imanje svojih predaka u Užicu. Inače, on je stari Beograđanin, bio je na vratima najčuveniji, vi ste mlađe, najčuveniji beogradski diskoteka, akademije, Mažestika. On je u slobodno vreme bio obezbeđenje na vratima diskoteka, a u radnom vremenu je stajao ispred kuće Slobodana Miloševića. I dobije od Miloševića pištolj za zasluge za narod i kad je otišao u Sarajevo pokazao... Dobro, ali što je sporno? Ako čovjek ima ovaj... Nije osuđen, može da putuje... Ne, on je formalno pravno. Pitanje samo da li putuje pod svojim imenom ili da... Ne, formalno pravno. On ima pravo da uđe u Srbiju. I ne sme niko da ga pipne. Jer on je dva puta oslobođen. To su činjenice. To što... Mi mislimo... Čak mora Srbija da mu da obezbeđenje i da ga obezbedi potpuno, ne li Bože da se nešto... Jer ima sudske presude. Mi čak Ramuš Haradina ima dve oslobađajuće presude u Hagu. Mi što smatramo da to nije ispravno, ali mi moramo to na sudu... Nemoj Ramuša Haradina, pošto si ti blisko vesti za Ramuša, njega preskoči, molim te. Pa nemoj, molim te. Hoće li se javiti opet u program? Ja sam jednom... Čekaj, ovdje se javlja, ne samo Stefanović, ovdje se javlja i meni i raznim ljudima. I prema onome što ja znam, on poštuje šta se govori u ovoj emisiji i smatra da smo Šešelja jedini pravi Srbi. Ostalo sve go izdajnik iz Srbije. Čekaj, on je odrastao u Srbiji, vaspitavao se, školovao se u Srbiji, vezan je za Srbiju, čak i zločinima. Prema tome... Ali kako taj čovjek živi posle svih tih nedela koje je uradio? Da je on za svoj narod učinio... Mnogo... Ne pričamo o Ratku Mladiću, nego... Pa i Naser Orlić misli da je učini. I svi ti zlikovci, oni misle da su branili narod, da su oslobodili narod, da nije bilo njih da bi njihov narod stradao. Oni su sebe ubedili u to. Pogotovo Naser Orlić koji ima toliko oslobađajući presud. Evo, svi Srbi koje je trebalo da svedoče i u Sarajevu sad protiv njega, odustali. Da li on to platio, da li nije. Jedan od zaštićenih svedoka, njegova desna ruka, bio je 7 godina u Srbiji i spremao se za ovo suđenje. Međutim, Naser Orlić je, mislim, greškom naših sudija, tužilaca iz Suda za ratne zločine, koji su ga ohrabrivali da se javi telefonom Naser Orlić. Naser Orlić je njemu poslao ženu da se oženi. Dobio je 2 dece. I taj čovjek sada živi u Švajcarsku, u Cirihu. Ima doživotno izdržavanje. Napustio je Srbiju i živi u Cirihu umjesto da je bio ključni svedok na suđenju Naseru Orliću i u Hagu
i u Sarajevu. Mi smo ga ovde, naši organi, spremali za to suđenje i nepromišljenošću Naser ga je obrovatio i dao mu da živi u Cirihu, a Naser Orić je slobodan. Ali mi na svakom koraku imamo takve ljude. Evo, mi imamo čoveka kome naši organi ne daju da se pojavi u javnosti. Došao je kod mene. On je bio telohranitelj Ali Izetbegović. On zna sve kako su napravljeni zločini i u Vase Miskine, i u Markavo. To je sve bila organizacija i Al-Kaide i muslimanske tajne službe da bi se to pripisalo Srbima i da bi NATO bombardovao Srbe. Njemu ne daju da se pojavi na našim televizijama. Dali su mu samo da ode da svedoči na suđenju Radovanu Karadžiću i Ratku Mladiću. Ja samo da napravim jednu paralelu između naših zakona i zakona suda u Hagu. Kod nas, kao svedok, ako se ne pojaviš na sudu, kao što se nije pojavio kod Haradinaja ili ne znam kod Nasera Orića, sudija možda da nalog da policija privede tog svedoka. Znači, dođe ujutru 3 sata kod tebe kući, pozvonu ti, ustaneš, odvedu te u pritvor do 7. Znamo to dobro, nas su privodili. I tebe i mene. Ali ovdje ne privode, ali u Hagu ne privode. U Hagu možeš da se ne pojaviš. Možda se. Kako to? Pa evo, očigodno i u Sarajevu. Što bi Šešelj rekao, zato što je kod nas rimsko pravo, a tamo je anglosaksonsko. Ali očigledno da ovi sudovi sude tako da se svedoci ponašaju, ko da više, oni svedoče. Neko dođe, neko dođe. Ko ne igra tu igru, ne završi. Mariću, ali kako oni spavaju? Mene to interesuje. Da li oni imaju košmare? Spavaju ko jadne. Da li oni trzaju? Da li oni haluciniraju tokom dana? Šta se dešava sa njihovom psihom? Evo, ja sam razgovarao sa najvećim zlikovcima, najvećim ubicama. Niko od njih se ne seća kako je izvršio taj zločin. Oni pričaju šta je bilo pre, šta je bilo posle. Oni su ubeđeni da im je to neko namestio, da su oni jedini pravednici, malte ne da su svetitelji. Oni, najvažnije je sebe ubediti da to nije istina. Pa to je poremećaj ličnosti i kažu da se prepoznaje od malena. To, ako baš uđete u psihologiju i medicinu ozbiljno, da neko već ima pri rođenju. Pa, predodređenju da bude... Nije, svaki čovjek u nekoj situaciji može da bude i zločinac i ko zna šta ako se nađe. Nije to... Ili neki vladika ili svetac. Ili zločinac možda bude i svetac i svi grešnici i grešnice su postali bogorodice i svetiteljke. I to je tako. Mariću, ja bih volio samo da Korša ili ja pročitam ovdje, pošto mi jedini čitamo. A šta mi drugi radimo? Čekaj, mi nepismeni iz glave pričamo. Mi nepismeni iz glave. Šta je Vučić rekao kad smo bili sami tamo i pili vino, pošto kad su novinari bili, on nije pričao o tome. Koja vina najčešće pije? Kaže, hoćeš ti Korša? Evo, slušam, ne znam ni šta si gradiš. U današnjoj aferi, zapravo nedeljniku afera. Često pijem Mataljevo vino, ali sam veoma, veoma iznenađen u pozitivnom smislu. Bagrinom od belih i suvim tamjanikom od crvenih vina. Sviđa mi se i kako se čita ovo? Game i vino od crvenih. Eto, to, ja se ne razumijem. Kaže, ali bagrine za mene pravo priče, nekako je divlja sorta, osjećam na zadnjem delu neca, ovako nešto do sada u životu nisam pio. Pa vi ste potpuno ovdje opisali svaki detalj. Mislim, iako si ne razumijem, zadnje nepsa, ludilo. Zadnjem nepsu da bude šta. Ali to je bagrina, to je bagrina, da nije probao. A jel se vi slažete sa ovim sudom? Jeste vi isto također isprobali? Sva vina sam ja probao. Ali nešto kako? Kako zove, po potrebi službe. Po potrebi narod. Jeste vi trezni sad, Marić? Jesam. Da nije Gradiše, koji me odmah odveo na ručak. Da dođem sebi. Da to sanira. Da to saniramo. Ko zna što bi bilo? Ko zna šta, on mi je spasao život. Jer ja sam morao, to je naredba predsjednika države, ja sam morao da pijem sve za narod i državu. Ali ovdje ste mi, Mariću, onako fino dobili rumenilo, moram priznati. Je li to bilo crveno ili belo vino? Vidite kako je. Fotografija u aferi. Razna. U svakoj od ovih pivnica u Rogljevu. A evo, predsjednik je rekao, suviše sam star da bih pio loše vino. Čovjek koji pije vino ne može da bude loš čovjek.
čovjek koji pije vino je osoba koja ima dušu i koja ume i želi da se opusti. Ja upravo sam rekla da ne volim vino. Ti nemaš dušu kad nema. Ne, ti moraš da se popiš. Moram da te nauči da počneš da lepo piješ. Da znam da popijem vino. Da, ali evo recimo na ovim društvenim mrežama ljudi smatraju da normalan, trezan čovjek ne može ovo da izgovara na televiziji što ja izgovaram. Svi ljudi misle kad me sretnu, svi misle kako se ovaj Marić ne trezni. Zašto zaista? A čemu životu nije popio čašu rakije? Još im ako naredi država. Inače ovo... To je po službi. Da, pa znate kako, samo ljudi misle da normalan čovjek ne može tako da... Da, i ovdje donose mnogi ljudi i vino i rakiju. Razni generali, bivši ministri koji sad imaju vinograde, tajne službe, kriminalci, svi smatraju da imaju najbolju rakiju u Srbiji i onda donose ovdje da ja probam. Ajde da kažemo, tamo isto kod nas na pivnicama ministar Antić ima svoj vinograd. E sad, ministar Antić misli da pravi najbolje i najskuplje vino u Srbiji. A Bajatović ima isto svoja vina. Imaju svi onoga vina. Pa je to sad trend ili je to zarad? Objasnite mi, jel mogu ja da otvorim? Može, ko ti brani. Ako imaš para da kupiš vinograde, da obrađuješ. Pa evo, evo. Ako umeš da praviš vino lepo. Evo, pomoći ćete mi vi graditi. Evo, možeš da kupiš ovu jednu od ovih pivnica. To nije skupo. I to su Francuzi napravili kamene kuće iz vinarije 1890. neke godine koje služe samo za bukvalno da se čuva vino. Jeste, tu su... I tu ne smije ništa drugo da bude. Ja bi tu čuvala sve svoje vreme. To su Burići, recimo tada je Filoksera zahvatila Francusku, nekoliko decenija je uništila francuske vinograde. Oni su istraživali gdje je geografska širina koja odgovara Francuskoj. I našli su Negotin. I to je bio Negotin i oni su ispitivali i zemlju. Sa takvim znanjem se ide da se pije. I napravili prugu i pruga je došla do Negotina i onda su grožđe izvozili u Francusku i tamo pravili vino iz Negotina. E sad, kad su obnovili svoje vinograde, to je napušteno i dugo su te pivnice i Rajačke i ove Rogljevske, Smedovske, Veljkovo. Ti si to kraja, ti to znaš sve. Ja znam samo za Rajac i Rogljevo. One su dugo bile straćare. Niko nije to ni koristio. Evo, tek sada se to obnavlja kao etno kuće. Ali je suština da prvi put sad država ulaže 7 miliona evra, što je... Nisi tačno čuo, predsjednik. 5 do 7 miliona, kako je? 9 je rekao. Ne, ne. Marić je popio. Ko je popio više, Gradiša ili Marić? Ovo duplo što je veća cifra, 9. 9, 9, 7. A ti ga još 7. Prave pute, prave ulažu u nove sorte. Nisi dobro čuo. Rade komasaciju zemljišta, ukrupnjavaju zemljištu. Čekaj, ti će biti neki ministar poljoprivrede. Pa ja sam slušao. Tek u 9 dolazi ministar Bane Nedimović. Prema tome, nije tvoj dolazi. Možda da stojimo. Bio je on s nama. On je bio s nama i stvarno jedan divan čovjek. Doduše, on je iz nekog kraja gde se pije slabo vino, više se pije rakija. Tebi su svi ljudi koji piju divni. Jel to zaključaš? Šta ćeš lepše od pića, rekao Đura Jakšić. Ja ne razumem ljude koji prodaju vino. Šta mogu za te pare lepše da kupe? O, srce, slatko, divno. Ali jedno, dva pića dnevno je sasvim u redu. Čak i jedna čaša vina je dobro. Zadovoljno. Ne, pre pola šest je zabranjeno to pićati. Jedna čaša arom je sad nešto. Ne, pre pola šest, poslije podne, nemojte. Mi pričamo ovo kao industrija, kao... Vinogradi, da. Ali evo, u aferi ste pomenuli, kolega Marić je zaista to dobro primetio, mislim da je to tako da je ovaj... Došao je i mart 2019. godine, ali još nije prošao. Šta se sve dešava u martu, godinama, za decenijama unazad? Tu smo aludirali na martovski ide iz Starog Rima, kada je jedan astrolog rekao Gaju Juliju Cezaru, čuvaj se, nećeš preživjeti martovski ide. I to je praznik njihov... sakralni, što bi rekao Marić, koji traje 4-5 dana. I onda je Cezar rekao tom sveštenku, pa evo došle su i te martovske ide, ja sam živi, šta sada?
onda me sve što je, pa dobro, došle su, ali nisu prošle. Tako da, mart je prokleti mjesec za Srbiju. Evo, mi tražimo da se nikakvi razgovori o Kosovu tokom marta ne otpočinju, ne nastavljaju. Tek od 1. aprila možemo razgovarati o Kosovu. Pa ta 1. april za šale, tek će tada bude drugačije. Čekaj, ja sam... Treba da idem... 1. aprila počinju šale. Čekaj, idem 1. aprila u Kruševac, dobio sam nagradu kao najduhovitiji Srbin. Ja ne znam, jadna Srbija koja je spala na mene. Pa to je velika istina. Ne, to je stvarno, ti jesu Nikolić Marić, to moramo da priznamo. Ko je bio u žiriju, svakam u čast. Ne znam ko je bio u žiriju, ali nema pojma. To je ranije bio i Duško Kovačević, jedne godine dobio i mnogi drugi, a za životno delo dobio je Milan Vitezović. A ja za ove pionire, mlađe. Žala i komika. Da, da, ali jedna istina je bilo teška kroz šalu. Od svake tragedije pravimo šalu komika. Pravimo šalu komika, ali stvarno taj mart je prokleti mjesec. Lakše preživimo. U martu je ubijen Đinđić, u martu je na Kosovu... Umro Milošević. Martovski pogromi, NATO bombardovanje Srbije, 25. mart trojni sporazum s Nemačkom, 27. kad je to... Samo da prođe ovaj mart i ovaj mart. Samo da prođe i od 1. aprila krećemo... Počinjemo sa šalom komikom. Da, otvaramo novu stranicu srpske istorije koja će biti daleko vedrija. Ali dolazi proleće danas, nemojte taj mart ocrneti toliko. U 22.58 čekamo proleće. Pa nešto proleće mi alergija. Kiša zbunila, moram priznati. Ova kiša od ranog jutra... Evo izađi napolje, pa ti izgleda to na proleće. Pa ne izgledam, zato sam u studiju. Ne osuđujem se da izađem napolje. Ne, mi nećemo izgledati napolje dok ne... Sve do 1. aprila. Do 1. aprila ne izlazimo iz ovog studija, neprestano idu emisije. E, a taman je post, ne moramo ni da jedemo. Ne moramo. Na vodi, pićemo vodu, nećemo vino. Marija, koje su vam sad... Ima da pijemo i vin. Sve može. Sve posle pola šest. I da, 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 sad ne. Marija, šta se još dešava na našoj estradnoj sceni? Moja baba može da peva na autotune. E, upravo sam to htjela da... Uradila sam fenomenalan intervju sa Borom Čorbom. I tu možete pročitati šta sve misli o autotune-u, o ovoj savremenoj muzici, o... Bubi, Jali, Rasti. Šta kaže? Da li Bora Čorba i dalje pije bezalkoholno pivo? Da. Da li je i dalje državljan u Sloveniji? Da. Je li dalje sa onom lepom crkom u braku? Da. Evo, recimo... Kako vi znate i ta pitanja? Tu je razlika u godinama. 30-40 godina Bora Čorba je pevao pesme o Slovencima kao bečkim konjušarima. Sve najgore. A on je sad postao Slovenac. On se ničega nije bojao, on je moj drug, ne smije da dođe na ovu televiziju, jer mu žena to ne dozvoljava. Što? Ko kaže? Ne smije da dođe. Ne smije da dođe. Ja ću ga dovesti preko. Rekao mi je, jer žena misli da će onda svrati dole u Parove i da će ostati. I žena njegova nema pouzdanje u njega, jer on je čovjek koji je proslavio... te utke sa naslovnih strana. Znači, čovjek koji je izmislio i opevao sponzoruše, on sada ne sme da dođe na ovu televiziju, jer se boji da će ga dole kidnapovati i zadržati. Tako sumnja njegova žena. Pa dobro, mudra žena, čuva ga. Čuva ga, čuva, da, da. Da li je lutke sa naslovne strane sponzoruše? Ja mislim da je to ipak nešto... Pa čak se i Meri Cakić... Čak se i Meri... Naša Meri, da. A nemojte, molim vas, ja sam ovdje na naslovnoj strani. A evo, Jelena. Ti si majka. A ja sam malo duhovita, možda, eto, da budem skromna. Ti si šo. Znači, svako ko završi na naslovnoj strani je zapravo lutka. Tako je. Između ostalog. Gde si lutko? Evo, tu sam. Dakle, danas stiže proleće. Pošto smo kod šale i komike, da li vas ja sve večeras vidim u Akademiji 28 u 20 časova na Balkanskom seksi gradu? Ako su besplatne karte, svi dolazimo. Ja ne plaćam ništa. Od čega ću da živim, Jelena? A moramo da platimo. Jeste, treba da... Evo, Marić je na čast. Čekaj. Evo šta novinarka estrade kaže. Od čega ću da živim? Ona kaže od slave. Može li se od slave danas? Ne može. Čekaj, može, evo reći. Ja od slave živim 50 godina. A ne može. Radiša, moguće je.
Hoće daš neki recept? Kako ne, kad si Slavon i pozdravio Marić, svuda nas vode, jedemo, pijemo džabe. Čekaj, mi ovdje ne moramo vadi. Ne vadi da džabe kvostnik. Čekaj, mi kod da smo neki tajkuni. Ovdje, ne imamo ono... Kao drugi tipu. Kako smo brojili i vodu da plaća? Mislim, razumimo da... Ne znamo ni ko su ti ljudi, svi vadi novčani. Znamo ove rimske novčiće. Kako komunalije, kako da prehranimo decu, mi majke? A vodiš i decu na te ručkovi. I decu! Polako, svi ručkovi večera ide. Polako, samo uđeš u društvo i sve ide lako. Pa da. Znači, od slave može da... Eto, Katarina, da postanemo poznati. Znači, može. Šalimo se, naravno. Zato se ti ovako i slika. Ali večeras gledamo predstavu. Večeras se vidimo. Reći, gdje je ta predstava? Akademija 28. Mariću, tamo gdje ćete vidjeti večeras. Nemanjina. Tako, Nemanjina 28. Tako je, Nemanjina 28, Akademija 28. To je ova predstava o kojoj stalno govorimo, što putujemo. O kojoj cijela Evropa priča. Jovana Jelovec-Savnić, Marko Doraš i ja. Sljedeći na nedelji vikend Knin. One tamo nedelje... Rogaška, Slotina. Pa gde si, Katarina? Ne znam gde sam.